Inkluzija još jedan eksperiment u nizu i šta se uopšte dešava na tom planu, vrlo pozvana da govori Ksenija Miljković koja je defektolog. Izvolite, Ksenija. Dobar dan, ja sam Ksenija Miljković, defektolog, oligofrenopedagog, znači stručnjak za mentalno zaostalu decu i radim 23 godine u specijalnoj školi u Kruševcu. Prvo da vam pojasnim, pošto gledaoci verovatno ne znaju svi šta je to inkluzija, sama reč govori da je to uključivanje, znači uključivanje sve dece u sistem redovnih škola. Da li je strategija ili eksperiment, pokušat ću da vam objasnim iz svog dosadašnjeg iskustva. Strategija jeste sigurno za ministarstvo u smislu uzimanja para i ničega više. Za sve ostalo je eksperiment. I za decu, i za roditelje, i za kolege, i za njih. Kad kupimo neki kozmetički proizvod, piše nije testirano na životinjama. E, mi inkluziju testiramo na deci. Pošto su iz ministarstva rekli, ajde da pokušamo, pa ako ne bude, vratit ćemo se na ono staro. Znači, i sami priznaju da je to eksperiment. Za decu je eksperiment na taj način što će se verovatno ukinuti, verovatno ćemo pokušati, pa nećemo, ali ćemo upropastiti generacije i generacije. Kao što je bilo sa šuvaricama, čiji sam ja đak, znamo koliko je nepotrebnih zanimanja, koliko je ljudi završilo škole s kojima ništa nisu mogli da rade, s kojima ništa nisu mogli da upišu. Znači, tvrdim da je inkluzija eksperiment, a ne strategija. U priči o inkluziji pominju se jednake šanse sve dece. Rekli su na početku školske godine svi u redovne škole. I slepi, i gluvi, i slabovidi, i mentalno zaostali, i telesni invalidi, i autistični, i hiperaktivni, i oni koji ne znaju jezik, svi u redovne škole. Da li će, molim? Da. Da li će zaista sva ta deca imati jednake šanse? Verujte mi, ja radim godinama i poznajem još puno ljudi koji rade u redovnim školama i imali su takozvanu inkluziranu decu. Znači, gimnazije su završavali ljudi slabovidi, ljudi sa oštećenim sluhom, ljudi telesno invalidni, ali ne možemo tako da upisujemo decu sve svuda. Roditelj je taj koji odlučuje. Kao prvo, ko je nas pitao? Je li pitao neko prosvetne radnike da li to želimo? Ko je to smislio? Smislio je neki štreber koji je imao 10.00 prosek, pa nije mogao da uđe u razred, jer ne može to da radi, ostaće na fakultetu, pa će da izmisli nešto novo što će da nam donese pare. Nas operativce na terenu niko ništa nije pitao. Nama su servirali nešto da radimo pomoću štapa i kanapa. Verujte, bukvalno pomoću štapa i kanapa. Planova nema. Interresorne komisije su se navodno uvele, nisu se uvele, ali su ukinute komisije za rekategorizaciju dece. Pedijatar je taj koji treba da prati dete i da da svoje mišljenje. Koliko je on merodavan za to? Udžbenici ne postoje ni za specijalne škole. Godinama kopiramo udžbenike, pozajmljujemo, prenosimo. Nisu pripremili udžbenike za prvi razred sa decu ometenu u razvoju, za slepovidu, za slepu, da ne pričamo o kadrovima. Učitelji završe dva vikend kursa od po tri dana i edukovani su da rade sa svom vrstom dece. Da li znaju Brajevo pismo? Da li znaju gestualni govor? To ih niko ne pita. Dobili su dete da rade sa njim. Rekli su da će smanjiti broj učenika po odeljenju. Ja sam juče pozvala moje dve koleginice koje su učiteljice. Rekli su da će smanjiti broj đaka na 35. Jedna ima 26 plus jedno inkluzivno dete, koje bi trebalo da se računa kao 3. Druga ima 28 plus ADHD dete. A znate šta je ADHD dete? To je 10 normalnih u razredu. Znači, računajte da on ima 38. Kome će taj učitelj da se posveti? Tom jednom ADH ili ovih 28. Šta je ADHD? Ne, ADH je poremećaj hiperaktivnosti.
Znači, jedno takvo dete treba obuzdati. U specijalnoj školi nisu džabe razredi... treba da odluče da li žele inkluziju. Kao što ja nisam odlučila da li želim da budem korisnica kolica, to je prvo jedan stvar. Ja sam, sa vam sada vidite, jedan uspeli eksperiment inkluzije koji je prošao i kroz specijalno i redovno srednje i osnovno obrazovanje i vrlo se lepo snašla, završio fakultet i danas je zaposlena na Univerzitetu u Beogradu u Centru za studente sa hendikepom koji pruža podršku studentima sa različitim tipovima hendikepa ili invaliditeta. Kada govorite o buđenju, mene samo zanima zašto ste niste probudili odmah kada je zakon izglasan, pa da li neke preporuke, pa da li neki policy koji bi možda mogao da ukaže kako zakon promeniti, nego ste rešili sada da se probudite sa sve žutom i crvenom bojom, pa se bojim da niste rešili da budete malo napredni, onako, mislim, pošto ova zemlja, jel te, želi da bude naprednjačka, pa da ukidamo inkluziju. Zaista sam pod tolikim stresom... Izvinite, inkluzija nije ni, tek je sad uvedena, ne možemo odmah da je ukinemo. Još ni jedan dan nismo radili pod inkluziju. Nećemo nikad ni ukinuti. Inkluzija u praksi postoji jako dugo godina. U praksi. Vi treba da pružite primer deci, govorite da je obrazovanje kunac jedne zemlje, ali na taj način ćete pružiti tako što ćete kvačićima 1. septembra upriličiti protestnu šetnju umesto nekog možda performansa, poželjeti im dobrodošlicu u prvi razred osnovne škole. Ne, vi ćete tako krenuti da štrajkujete i da se stvarno ne razume protiv čega borite. Mokrih čvorova nema zadnjih 100 godina i svega toga nema mnogo dugo, pa se stvarno pitam otkud to da ste se sad probudili. Od mene toliko, a tužba vam negi ne zelite. Izvinite, kome ste postavili pitanje, meni ili kolegi? Sve jedno. Može da odgovori kako. A ne znam koga ćete da tužite, meni ili njega? Pa vas definitivno. Hvala. A što se buđenja tiče, gospođo ili gospođice, za ovih 10 godina koliko postoji Unija, bilo je negde oko 20 štrajkova Unija prosvetnih radnika, tako da u našem buđenju nemojte razmišljati na taj način, ne počinje sve od vas, je lako. A druga stvar, ova priča o inkluziji, nema ništa protiv same inkluzije, je lako, niti pomoći, niti rada sa takvom decom, nego jednostavno hteli smo da ilustrujemo samo kako se radi u srpskom obrazovanju. Evo videli ste što kaže koleginica Beštapa iz Kanapa. Ljudi nisu obučeni, nema udžbenika, nema sredstava. Nema nastavnih sredstava. Sve to, čak i najbolja namera u ovim uslovima ispašće veoma loše. Samo još jedna rečenica. Zelena knjiga je tačno pre godinu dana izašla kada je zakon donesen. Tako da smo mi odmah apostrofirali sve što zakonu ne valja. I na tužbu ide protutužba, nemojte nikome političke konotacije da prišivate, jer ovaj sindikat je apsolutno jedini bez bilo kakve konotacije političke. Hvala. Ja sam bila vrlo obazriva šta sam rekla, ništa da tako jasno kao vi. Niste bili obazrivi, bili ste vrlo preteći. Niste me ni saslušali do kraja šta želim da kažem. Upali ste mi u reč. Vrlo diskriminatorni. Uopšte nisam. Ja radim 23 godine sa tom decom.